Gost Berana Online, Peđa Medenica, večeras veliki koncert u glavnoj ulici u Beranama. Peđa, dobroveče, dobrodošao u Beran. Dobroveče i bolje vas našao. Prvi put si u Beranama, šta je to što večeras publika će na koncertu u glavnoj ulici moći da čuje? Da, prvi put sam to je drugi put, prvi put je bilo ono, neuspešno, nažalost, se desila ona tragedija. Pa ne znam šta sad mogu da nešto ne bi da obećavam, ali je, eto, da kažem da mi je jako drago što smo večeras ovde i da ćemo dati sve od sebe, da se večeras ljudi lepo zabave i da se zajedno družimo i da pevamo i očekujem da će biti lepo, eto. A koja će tvoja pjesma otvoriti večerašnji nastup u Verani? Pa ja obično svaki nastup počnem sa pesmom Dođeš mi sam, tako da nećemo menjati ni večeras ništa. Ti si jedan od onih pjevača koji je dosta angažovan na terenu, puno radiš. Reci nam, gdje je najbolja publika? Kakva je publika generalno u Crnoj Gori, u Srbiji, u Bosni? Znaš šta, to me jako često pitaju, ali iskren da budem, šta znači najbolja publika? Meni je iskren da budem, svuda mi je lepo kad ima ljudi, kad se ljudi lepo provode. Ne mogu da kažem da su sad negde veseliji, ne da su manje veseliji, ali uglavnom bude nam na svim svirkama jako dobro. Bude nam dobro, tako da ne mogu sad da delim da kakva je publika u Srbiji, ne znam, u Crnoj Gori, u Bosni. Svuda je super. Nedavno je izašla tvoja nova pjesma, nešto više o tome? Da, izašla mi je nova pjesma pre par dana, pre 10 dana. Pa dobro, počeli smo da je sviramo, bacili smo repertoar, pa ćemo vidjeti. Mislim, ne znam kako je očekivanje, ali ako prođe, prođe, ako ne prođe, šta radimo. A kako se čini aktualni profil muzike, gdje se uglavnom hip-hoperi gostuju i ostali muzičari, da li će to nešto biti kod tebe, neka takva saradnja, kolaboracija u narednom periodu? Pa iskreno ne verujem, mada ko zna, pa stanje ko stanje, otko znam da ti kažem, mislim, ja kad ljudima kažem da ja ne slušam muziku, jako redko, slušam je kad je moram, kad sam u kafani, i mislim, verujte, ja u životu nisam bacio CD u auto ili lupom pustio neki radio, obično pustim nešto na YouTube, gledam neke emisije, to je slušam, tako da, meni isto, ko sad, ko što je bilo pre 12 godina, verujte. Dosta radiš i za druge pjevače, trenutno sarađuješ sa nekim, pripremaš nešto novo za nekog god pjevača? Pa, radim, do duše malo slabije, iskreno da budem, pošto i ne stižem da se toliko posvetim tome, ali radim, evo sad smo završili jednu pesmu za Mileta Kitića, što mi je, da kažem, pripala čast da me čovjek zamolio da mu radim poslednju pesmu koju će snimiti svoju studijsku, ali više neće, Mile više neće snimati, i onda me, moram da kažem da me baš prijatno iznenadio, rekao je, insistira da to budem ja, pesmu smo završili, ima, radimo za Milicu Jokić nešto i, Raducka se uglavnom. Kako ti se čine novi album i koleginica Milica Pavlović, Prijović? Nijednu pesmu čuo nisam. Znači, verujem, ne lažem. Mislim, ne sumnjam da sigurno je full. Mislim, to su ljudi koji ulažu mnogo para u svoje projekte, ali ne mogu da sudim. Stvarno nisam čuo nijednu pesmu. Da li će možda u nekom narednom periodu doći do saradnje između tebe, recimo Aca Pejovića, Dženana, negdje gdje ste slični muzički po tom načinu izražavanja muzičkom i po nekoj boji glasa? Pa misliš saradnju na neke duete ili na... Pa ne znam da ti kažem, iskreno. Ja se malo tih mojih dueta bojim, ja nisam imao nešto puno sreće s tim duetima. Snimio sam ih 4-5, ali nešto se, da budem iskren, nisam proslavio, ali ako bude neka dobra pesma, mislim, neću da pričam o tome, da bi mi bila velika čast, pogotovo što sam spomenuo dva čoveka koje poštujem, koji su prvo umetnici, pa onda pevači i sve ostalo. I evo za kraj, pjesma koja će večeras otvoriti nastup u Veranama, znači u 10 sati ti počinješ zvanično da nastupaš. Jeste, Dođeš mi u san. Hvala puno. Hvala vam.